To je doručak i večera, mislim. Putovala, da je. Znači, uče kao na dva. Jako što je nisu, ali ono što je nama. Direktor je u dobro. A sneli su mi zupi. Šta je sin dao? Ne, ali pa je nekako. Pazi, oni će sigurno posle večera, sutra da malo odzove po gradu. Ima je plan deci u planu. Nauči se, što kažem, nauči samo. Ali ima teško da mu donati, da mi šećer i čaj i leži mi. Šta mi spada? Kaži, ono. To je plaća, što kažem. A? Gdje li meriš? Stige, to sam kasnije, 2 sekundi. Znači... Koliko je mnogo je. Novo sam ujeno ovaj rastu na garaž. Novo, be, i onamo trebaše da da gaz da uleti u onu. Ja sam uzela kad prešao... Na 2.32 sam zašto. Uf, no.